Afirmacije za povećanje obilja i energije. Ja jesam obilje. Ja jesam energija. Potpuno sam otvorena primiti svo obilje ovoga svijeta. Sve radi za mene. Napredujem svakoga dana u svakom pogledu. Moja energija je svakim danom sve veća i veća. Ja jesam obilje. Ja sam snaga, ja sam snažna. Ja sam nježna. Ja sam mudra. Ja sam obilje radosti, ljubavi, sreće, zdravlja. Ja jesam obilje. Ja sam žena od $1.000.000. Ja jesam obilje. Sve što dotaknem pretvorim u zlato. Ideje koje mi dolaze podržavaju me i otvaraju obilju. Ja jesam obilje. Moja energija je svakoga dana sve veća i veća. Moja motivacija je svakoga dana sve veća i veća. Stalno uspijevam obaviti sve što trebam u danu, pa čak i više. To se događa kad sam otvorena obilju, kad sam otvorena energiji. Ja jesam obilje. Ja jesam obilje mudrosti, sreće, radosti. Obilje je moje prirodno stanje. Svakoga dana u svakom pogledu napredujem sve više i više. Ja sam slobodna. Ja sam prekrasna. Svjedočim kako se obilje svega što želim u mom životu povećava iz dana u dan. Trenutka u trenutak. Ja jesam obilje. Ja jesam energija. Ja jesam izvor i radost života. Ja sam život. Ja sam snaga. Ja sam snažna. Ja sam ljubav. Ja sam obilje. Napredujem sve više i više, svakoga dana, u svakom pogledu. Potpuno sam otvorena. Kažem da životu. Kažem da onome što želim. Okružuju me dobre stvari. Okružuju me dobri ljudi. Okružuje me dobro. Svakoga dana dolaze dokazi kako se moje obilje i energija povećava iz trenutka u trenutak. Ja jesam obilje. Ja jesam energija. Ja jesam čarolija. Ja jesam božanska. Ja sam sve, pa i više od toga. Ja sam obilje i energija.